ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. snaganaroda.net radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine, slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se presetim. Evo nas narode. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. Kanalitičari. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaganaroda.net radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva. Poštovani slušaoci, dobro jutro, već je dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Slušate radio Snaga naroda, a mi smo, pa, mi smo, čim smo u 10 sati, to je, mi smo vaši kanalitičari. Dobar dan. Danas je Veliki petak, najtužniji dan u hrišćanstvu. Ovi što ne veruju u slučajnost, već su upoznati, ali za ove što veruju da postoje slučajnosti, da ih podsjetimo, da su nam se ove godine poklopili vaskršnji i prvomajski praznici. Da. Možemo naravno da zaključimo da to nije slučajno, slučajnost ne postoji. Ne postoji, ne normalno, postoji slučajnost. To se redko dešava. Redko se dešava, ali eto kako baš sada nam se desi kad su nam ta dva, Veliki petak je najtužniji dan u hrišćanstvu, a 1. maj je postao najtužniji dan u srpstvu. Da, da, da. Da, praznik rada. Sve ovo, a rada nije otkuda. Mislim, posadili smo mi ono kamenje, sad moramo da čekamo da to nikne, da rode radna mesta, onda ćemo znati zašto bi se mi bunili zbog ugnjetavanja radnika kad radnici šta? Na birovu, a tamo lepo postupaju sa radnicima. Kako ne? Mislim, samo ako se javiš na vreme. Dobro, to je isto praznik rada i za ove ljude koji su na birovu, je li tako? Pa ne znam, jer oni rade na birovu, pa da. Pa, ako misliš na ove zaposlene u birovu. Zaposlene, ja mislim na zaposlene na birovu, a ovi koji su ovi na birovu... Ovi što su na evidenciji, oni čekaju njima treba... Posao, oni... nama treba praznik... Praznuju taj dan i ne rade tog dana, jer su već inercijski naučili da ne rade. Je li tako? Pa da, mi treba da tražimo neki praznik čekanja na birovu. Praznik evidencije. Praznik evidencije, i to bi moglo da bude. Da. Odmah posle prvog da bude. Da bude internacionalni praznik. Drugog. Ne. Znaš, kao naš, 5. oktobar pa ide 6. A ovo 1. maj pa da ide 2. maj dan praznik evidencije. Jo, kako nemamo neke spajalice da prespajamo ceo mesec da se ne radi. I onda spojimo te radne dane. Spojimo te radne dane. Jer mi koji ne radimo, veliki to praznik. Veliki praznik. Inače, mi smo čvrsto odlučili. Da. Da čvršće ne može čvršće biti. Čvršće ne može biti. Mi smo odlučili da više nećemo, da danas nećemo govoriti o Riku. O Riku? O Riku nećemo danas govoriti. Znaš da smo čvrsto odlučili? Pa to smo juče doneli odluku, ali posle... Ali, jao, da li da mi malo... Mi smo odlučili da nećemo... Daj da većamo ti ali... i ja, da li ćemo pominjati Rik. A ja mislim da moramo. Da nego ne pričamo o Riku, ipak.
Ali moramo, moramo, Petruće, vidiš. Svi pa, do šta posle... se dešavalo noćas. Nije vadilo da se spavao noć. Prespavane noći nisam spavao. I zato sam se malo tamo začudio kad si kazala da nećemo pominjati Rik, ali... moram. Ja moram da ti priznam da je bilo potresni scena noćas. Kako nije bilo, pa pratio sam. Da, na urgentni centar već radi punom parom. Da. Nesu. Dobro, bili su to verbalni dueli, ne možemo da kažemo da je bilo nasrte. Bilo je i gurkanja, bilo je pa, stresova, stres je, znaš. Stres ajde je ti kad si nešto ozbiljno bolestan podeš pa ti zakažu za 6 meseci, to je drugo, ali stres mora odmah da se reaguje. Mora da se reaguje. Još ako si član Rika, da, znaš. Mada koliko ja znam, niko nije riknuo od stresa, baš tako. Niko nije riknuo od stresa. Ali mislim, dobro, da. Ali, zabrinuti ipak smo. Ipak je bilo stresno. Jer ovi iz Rika prosto traže od nas i danju, a naročito noću, da, da mi sutradan pričamo o njima. Nameću nam se kao tema. Znaš. Ma ja teo sam da kupio one brojanice, majke mi da iz početka počnem da brojim. Ja to je sad ispalo problem, to, ta operacija brojanja. Znaš, molim, račun. A ne terate niko da brojiš unazad, ono, zatvoreni, nego sad ma, normalno, da, ono, prvi razred predškolskog, taj pa, nivo znaš, nam treba. Naše školstvo je uvijek bilo jako i na ceni, ali ja mislim da smo mi bili u nekim predmetima jezik, biologija, fizika, ali nekako nama nikad taj račun nije išao. Račun, kaže, matematika, dobro iz matematike, ali račun joj loše ide. Da, da, znaš, da. To je bilo ono opisno. Te više računske operacije, da, više računske kaže, operacije, kaže, ne zna da računa, sabiranje, da politiku sa, dušu da. Da, sabiranje, to je uvek najteže. Kaže, znate šta, ova, od vašeg deteta slaba vajda, bolje ga vi usmerite na politiku. Na politiku, a nemojte... Ako mislite da bude nešto od njega, inače što se računa tiče, on ne zna. I onda deca računski zapuštena. Da, to je ta preskočivo školstvo je postalo. Nekad da, je bilo obavezno, sad je preskočivo. Da, i to osnovno školstvo preskočiš osnovno. I ti onda učiš višu matematiku. Evo recimo mi, univerzitetu. Petrući i ja, da, nas niko neće da posluša ili da se ugleda na nas. Da. Kako smo mi recimo došli ovde dokle smo sad? Kako smo dogurali, da ne kažem kako smo izgurali da, Zarkovića iz njegovog termina. E, sve je bilo po propisima. Da, da, da. Se sećaš? Ja sećam kad sam došao ovde Zarkovića, kad smo izgurali iz termina, mene da su ovde propitivali, rešetali. Ja znaš pa, da brojiš? Računaj pa broj, ja onda... Jedan, posjećam se kod i juče, da, bilo, da, bilo premesi i podan. Jedan, dva, tri, četiri, pet, ej... 7, 9, 12. Ponovo. 1, 2, 3, 4. 4 najviše volim. Da, i tako smo se, mi prvo smo se prebrojali. Znaš kako? Da. Prvo smo se prebrojali, pa smo onda se verifikovali. Verifikovali. Sve je bilo. I onda smo, tek smo onda pristupili mikrofonima. Ne, ono, znaš, dođeš da s ulice pa odmah. Ali to, mi smo to sve pošteno. Da, mi pošteno. Smo, jesmo mi malo onako na mišiće preuzeli Zarkovića termin. Pa i on se malo otimao, vidim, i on njemu ne beše lako. Bilo je jedan glas protiv, jeste. Ja mislim da je to bio Zarkovićev glas. Zarkovićev, jeste. Mislim, bilo je nekih nekoliko hiljada glasova ovih njegovih slušalaca. Znaš kako sam ja, kad sam ali to... Ali mi smo te glasove slušalaca da morali da proglasimo nevažećim. Nevažećim. Znaš, jer kako bismo mi inače došli do rezultata 2-1? 2 za nas protiv 1. Protiv je, pa, da, zato što smo verifikovali, verifikovali naše i ono što nam ne treba, proglasiš ne važi, da nije nama neko uzeo taj, mazno taj patent, a? Možda i jeste, ali mi jednostavno znamo da brojimo i to je najvažnije. I onda dođe Zarković i čestita nam izborni rezultat, se sećaš, bio nam je kako u emisiji, ne, kaže, srdačno, izvolite braćo i drugovi, ja priznajem ovaj, izborne rezultate. Da. A od 4. Priznajem maja... i ne idemo u drugi krug, treći nema krug, drugi, četvrti nema krug, šta? To se uzmeš priznaje bicikl, probaš jedan krug, vratiš mi bicikl, da, dao sam ti jedan krug, neću da pravim tu a krugove sad. Zato je on bajsom došao krug onog dana, da, on da, je bajsom došao. Došao, da, vidi, znaš. Jedan krug napravio čovek i gotovo, nema tu, da, idemo u druge krugove, nema ovde, tu, nema sada mrcvarimo, ovde... znaš, ono, da, slušalce, ko je pobedio, ko ne, ništa, pobedio, proglašena je lista. Lista. Jasmina i Petrućik, analitičari pobeđuju i... Mi smo dobili termin. Da, yes, dobro. A ovi iz Rika, umjesto da se ugledaju na nas, oni malo, malo pa se zabroje. Da. I to oni dugo to broje to nešto. Dugo svake broje, noći ostaje do kasno da broje. Da, i oni taj zakon velikih brojeva, znaš. Da, to, ljudi to rade 24 veći sata, ne izlazi iz kancelarije, da, ne izlazi iz skupštinskih prostorija. Pa oni će, oni ne sklope oči, oni rade danonoćno. Imali smo
Petruće, ti i ja smo imali, ne može niko da kaže, mi smo imali razumevanje za, za ove u RIK-u. Kako mi da smo se, evo, mi smo noća se potrudili da im maksimalno pomognemo, inače ko zna kako bi se to završilo do kraja. Da i mi nismo sinoć poslali Branka da. Kockicu. Branka Kockicu. Setili smo se mi ko će da, to da, najbolje Riku da pomogne. On je morao da poradi na njihovoj stručnosti, da, brojanja glasova. Tako on im je pomogao tamo da im najviše škripi, znaš. Da, da, da. U brojanju. I to slikovito, znaš, lepo da im objasni. Slikovito, lepo, jer kad Branko Kockica uzme stvar u svoje ruke, onda on kreće iz početka, iz tabule raze, što bi rekao. Pa normalno. Znaš, to je njegov, njegova na, oblast, znaš. Pa to ima da... da ali da ne bi bilo da mi smo ovde vršili neke, znaš, računske nedozvoljene operacije. Da, da. Da, šta smo mi uradili? Ništa mi nismo dodavali, oduzimali, nego smo napravili tonski zapis posete. Da. I evo je kako je sad ta poseta protekla. Ajde, čujemo. Znači, da, sad ćemo da čujemo Branko Kockica i članovi Rika Horski. Tam, tam, taram, jedan to je kad si sam. Tam, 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 taram, jedan to je kad si sam. Dva su ti i tvoj brat, prizemlje i prvi sprat. Dva su ti i tvoj brat, prizemlje i prvi sprat. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. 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 Jedan, dva, tri. Jedan, dva, tri. Tvoja mama, prati ti, to je tri, to je tri. Tvoja mama, prati ti, to je tri, to je tri. Četiri je, hajde shvati, kad se tata kući vrati. Četiri je, hajde shvati, kad se tata kući vrati. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. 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 Petica je brojka laka, to je uz vas još i baka. Petica je brojka laka, to je uz vas još i baka. Kad je deka baš gost čest, to je onda brojka šest. Kad je deka baš gost čest, to je onda brojka šest. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. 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 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5. Kad u sve njih kucu gledam, to je sedam, to je sedam. Kad u sve njih kucu gledam, to je sedam, to je sedam. Još i mače u gužvi toj, onda je to osmi broj. Još i mače u gužvi toj, onda je to osmi broj. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. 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 Sada se zahvalimo našoj dragoj supervizoru. Da. Nikolina Despot. Nikolina. Da, Nikolina. Jer znaš šta, ja bukva, ti Petrući. Da, da. I onaka, znaš, ali kad kažeš Nikolina, Nikolina. Despot, o, sve smo rekli. Sve smo kazali. Zna se ko ovde kosi. Da. A ko pusta muziku. I vodu nosi. I vodu nosi. E sad, da vidimo mi malo ovako ove liste, znaš. Ima malo promena, no, ja ne znam da si primetio da se došlo je do promena u nazivu Lisata. No, ne promena u nazivu, Lisat, liste, liste se... promenili, nije više ono Aleksandar Vučić, to je to, znači Srbija pobeđuje. Sad je Aleksandar Vučić, Rik pobeđuje.
Jer oni sad znaju da broje. A, Branko Kockica je to rešio da, i Rik je pobedio. Da, da. A ja vidim neke razlike u procentima, stalno za 0-0. Ma to nije bitno, bitno je pobeda. Ali, pazi, nisu svi listići ni pregledani, moramo i o tome da vodimo računa. Znači, od 100% važećih listića, ja mislim da 0,24 listića nije ni pregledano. Pa onda treba da im šaljemo sad da. Nadu Macuru da ih pregleda. Da ih pregleda. Ne možemo mi sve to da, sada. Bome, mi smo, da bome. Mi smo naše uradili. I bit će ponovljeno da. Na nekim izbornim mestima. Pa to je minorno. Ali to je minorno, to je malo. Ko će sada ide ponovo u školu? Da. A to ćemo da ima u četvrte. Ja sam čekao juče četvrtak da zvanično objave rezultate. Pa oni su rekli da će biti četvrtak. Pa dobro, a nećemo više stvarno. Nećemo više nego da mi vidimo šta je ovo, šta rade ovi Amerikanci, znaš, ovi što sve znaju, a mi posle saznamo. Da, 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 da. Jer priča se kako Amerikanci od ovog Radulovića prave novog Dinkića. Kog Dinkića? Mirosinkinog sina? Dinkića, da. Sad, ja ne znam, jel može to bez Mirosinke da se napravi? Pa ja nemam pojma, ali mama, ako tu nema ni... Ne, ne šta Dinkić? Pa mada, nije... kako sada ne veruješ Amerikanci? To onaj muzičar, Dinkić. Muzičar? Muzikom se bavi. A i muze. Jel bio nešto u politici, radio nešto? A i muze, imaš ti još jedno zanimljivanje muzičari, to su oni Pedinjak, Paninsko, Skelišto, muzu, znaš, Mleko. Njih isto zovu muzičari. A dobro, on je ipak muzo nekog muzičara. On sad ne znam koja je krava u pitanju, ali da ume da muze, ume. On je i dečko sa sela. Ja, isto uvek je, tako. Uvek srca vesela. Jo. Jeste Dinkić, eto. I kad je on bio muzičar? On je i dalje muzičar, tako? Pa jeste, svira. A on je bio nešto malo u policiji. Pa nije baš malo. Pa koliko, ono, pola godina? Trebalo mu je dosta, znaš, to ti zavisi. Bio je apetitan na politiku. Bio je apetitan, ali brzo zaboraviše ljudi na te... Ne, zaboraviše i sad ga ovi Amerikanci vraćaju ove, znaš, priče, kažu ovi što ga ne vole. Ima, znaš, neki koji ne vole Dinkića, ja to ne razumem. Zašto? Čovjek nam obećavao 1000 evra. Šta je on nekom uradio? Pa kad je meni neko obećao 1000 evra, ja se ne pamtim. Da, kad reče 1000 evra, dade li nam on ili ne dade on ni 1000 evra? Ne dade, ali obeća. Ja u glavi potroši te pare. Ne znam, ja nisam ni u glavi, ni van glave, ali... Sećam se, rekao da 250 ću za ovo, 300 za ono ovo. Kad on... I ostane mi samo ovo. On kaže, pa ja sam to zbog izbora da bi pobedio... Da, zbog izbora da bi pobedio Tadić. Tad je bio Tadić, ne znam. On je u stvari nama obećao. On je bio navigacija da narod glasa da bi... A to su sve, ja ne verujem. A kakve su to metode istorijske od pre 10 godina? Kad je to bilo? Davno još. To su primitivne metode. Kaže, ako uradite ovo, dobit ćete ono i tako, znaš. To su te metode. A on stvarno dobro. Ali on dobro svira. Znaš šta kažu? On svira, da. Kako on politiku voli. Svira kako mu ovaj peva. Mesto bude obrnuto, da je bilo obrnuto, ko zna, on svira kako mu se peva. Ali znaš šta kažu ovi što ne vole Dinkić? On kažu da je on novi ubica srpske ekonomije. Novi ubica? Alđilova ova naša ekonomija, čoveč. Majko ti ekonomija. Šta joj sve nisu radili? Ko sve nije pokušao? Love imamo kad se tu ubiće, ekonomija. Ekonomiju ne možeš da ubiješ, čoveč, to žilavo, znaš. Koje su sve metode primenjene na borilištu? Da. To ono, znaš, ekonomija, ona bela protiv sive, siva protiv roze. Da. A on je bio veliki borac. On je bio borac. A, borac je borac? Za protiv ekonomije. A takvog borca nema i neće ga biti na ovim prostorima. E, biće ga. Evo biće sad ga? Kaže, biće ga, da. Kako će ga biti? Će ga biti, to on kaže. Kako? Neće to ovaj Che Guevara, njemu nisu dali da se bori za ekonomiju. Uh-huh. Ali, a Che Guevara nisu dali? Nisu Che Guevara. Pa će ga i prevariš. Će ga i prevariš, kaže, pa nećeš da se boriš. Da. Nego kažu to, ovo sad, isti projekat, ista ideja, ista biografija. Da. Znači, tu je i Mirosinka. Mirosinka? Pa ako je biografija, mora staviš dobro, mamu. O kome se radi? Pa ovaj što malo mu je bilo, znaš. Aha. O, sad ga zovu Saša Radulović, a ne Mlađan Dinkić. Sad je on Saša. Znaš, ono, sve neki diminutivi, ovaj Mlađan, pa se onako se žele, mali od Mirosinke, a ovaj Saša. Kako se zovu Saša, čoveče? E, moj Saša. Saša, Sašenka. Znaš, da se ti ne uplašiš od imena, znaš, jer kad ti sađe neko sa nekim Dragutin, znaš. Da. To je sme Amerikanac da priđe Dragutinu. Da, ovo Saša ništa, znaš. Sašenka, ajde, dođe Saša da ti kažem nešto.
To ti je taktika, znaš. Da, sve, da, da. Sve je ovde ono, teorija zavere. Da bude milozvučno. Milozvučno, znaš, kad ga pozovu da priđe. I sad taj gospodin Radulović, on dok je bio stečajni upravnik, da. Znači ekspert, ekspert, on je bio poznatiji kao malo mu je bilo. Uvek mu je malo bilo. E sad, da bi on dokazao da ovo sve nije tačno, Znaš, to je naša procena, da nije tačno ovo da je on drugi Dinkić, on će nama da digne obećanje na 2000 evra. To mu je taktika. Pa mi ćemo na kraju da zakačimo pola 4000 evra. Pa eto, što ja volim kad meni neko obeća 2000 evra. Znaš. Kako? Lepi osjećaj. Pa ne, lepi, nego, ono, da ti kažem, isto ti ako budeš dobar, vodit ću te na more. I, pa to ti kažem. To je ta priča. I 1002 je isto. Samo što kod 2000 imaš malo više da razvijaš i da brojiš, svoju maštu. Duže brojiš. Duže brojiš. U mislima. Mašta još boje. A zamisli kad bi ti obećali 4500 eura. Nećemo da budemo. Pola pet. Nećemo neskoro. Pola šest. Pa, nećemo. Pa ti bi razmišljala, pa danima bi razmišljala. Ne, to bi me sludilo definitivno. Da, da. A ovih 2000 mi je taman došlo u pravo vreme. Znaš, tek je već malo počelo me popuštao. Nemoj da pominjaš više, on ništa nije obećao još. Ja Mao hoće, već, to on, je... Sigurno. Mi sve što kažemo tako bude. Dobro. Eto. A je li to sigurno će on obećati? Obećaće, ja ti kažem. Ti garantiš. I to baš u vreme kad nama... Jer nas će popustiti ovo Dinkićevo obećanje. Kada ćemo mi prestati da verujemo ne, u to? Ne. I mora neko da nas podgreje. A, ja to pamtim na tih 1000 eura. Ja to ne zaboravljam. Znaš... Jel ti zaboravljaš tih 1000 eura? Pa javi mi se ponekad neka sumnja, no, ne, znaš. Oj, pusti to, nije to bilo znaš, pre 20 esmo, godina, to esmo, je bilo pre par godina. Jesmo ti mi gubitnici tranzicije. Da. I sad i na tom polju da izgubimo, pa mislim stvarno, da. Nema smisla. Ja sam čak na jednom, natrčala sam, ne pričamo mi ovo bez veze. Na ja sam natrčala natrčala na jedno proročanstvo, to na jednom portalu, internet portalu, ima jedno proročanstvo. Kako? Doduše, nije tarabičko, nego ono telepromptovano, znaš. Telepromptovano? To proročanstvo, znaš. Dobro. I znaš šta oni kažu? Šta kažu? Oni kažu da će taj malo mu je bilo da bude ministar ponovo spojenog ministarstva privrede i financija. On kaže, nemoj mi to odvajati. Nemoj ja sad ne mogu odvajati. Da se odlučim. Hoću tamo, hoću vamo, znaš. A njegov je posao je takav da će on morati trči iz jednog u drugo, nego da mu to ponovo spojimo. Aha, i on kao blizanci oni. Kao da, ono sijamci. Aha. To, privrede i financije. Privrede i financije. Ponovo ćemo da imamo jedno. Može još nešto da se zgusne. Pa to ćemo posle da vidimo. Ali, ne, on će privrede, ostalo kako? On pokriva preko saradnika. Aha, preko saradnika. Naš, i njegov najbližni saradnik ima da nam bude guverner. Aha. Pošto je Jorgovanka, ona izrazila želju da hoće da vidi sveta. Pa ako može kao ambasador, znaš. Aha. To se ne bi onako trošila o svom trošku. O, da. Eto, to vidiš, kako sad pojavi se ovo proročanstvo i ove priče o želji Amerikanaca i ti to kad sklopiš u pazlu... Kad sklopi, a sve se poklopi. Niko te više, znaš, ne razuveri. Da. Možeš odmah da pišeš propalo. Da. I da se pripremamo za nove... Izbore. Parlamentarne. Da, kad ćemo opet da zabrljamo? Ne, nećemo na greškama. Pa kažu da smo mi ovo sve napravili. Ovo sa što se desilo, sa brojanjem, to se skoro nije desilo. Ja mislim, nikad se nije desilo. Pa jeste, ali kažu da smo mi krivi. Jel ti rekao, narod jesmo kriv. Pričali juče šta je rekao poverenik za... Pa kad narod izašao toliko na glasanje, pa toliko glasova treba prebrojati. Pa šta nam je to trebalo? Da a šta da smo neka mala država koja ima 50-60 stanovnika svega? To bi se za čas prebrojalo. Za čas bi se prebrojalo. Nego državetina to izađe. Pa i oni bi se dogovorili. Po milion i po 2 miliona, 3 miliona. Da. Bilo je 6 miliona i 800. Bilo je 2 Srbina, 3 glasa, pa ti vidiš. Pa šta ti... tu mi sami grešku pravimo puno naroda, puno grešaka, malo naroda, malo grešaka. Pa tačno. Znači, narod je kriv, to ti pričam, mi smo krivi. Nismo mi džabe gubitnici tranzicije. Ma šta ti je, kakva tranzicija? Ti se dozvoliš da se pogubiš u tranziciji koja je svima šansa. Svi su to iskoristili, samo se narod pogubio. Pa kako to? Tranzicija tek počela, vidjet ćeš ti za 60-70 godina. Misliš da ćemo se naći nekako? Kada? Tranzicija? Aha. Ona je to je... Kad tad? To ima da traje vekovima. Tranzicija to nije događaj, to je proces. To. Traje. Nego vidiš. I sad, znaš... Postoji to kad naslažeš slučajnost pored slučajnosti, onda oni počnu se potiru i ispliva pravilo.
Aha. Tako mi dolazimo do zaključaka. Eto, sad smo i to otkrili, znači, našu metodologiju. Znači, kako ne? Posmatraj samo slučajnosti i pravilo će ti se ukazati kad tad. Ba, da, jer ba. Onog trenutka kad su Amerikanci digli ruke od Inkića, pojavio se, malo mi je bilo, Radulović. A sad, znaš, Amerikanac si digli ruke i sad, kako to izgleda, Amerikanac se predaje, ne može. On mora spusti ruke na nešto. Ba, da, normalno. I na šta će? Oni su spustili ruke na Radulovića. Da, Radulovića, joj će to da nastavi. Tako se to ovde radi, nema. A neko mi tabanamo na izborno mesto ko ono na oltar demokratije daleko. Ba, što mi možemo da istabanamo, to ne može nikad. Smo mi istabanamo, evo, bolje da smo u crkvu otišli. Da. Bolje. Bolje. Tog dana da smo otišli se pomolimo Bogu za pamet. Da bome. Jer ja sa ovoliko više ništa Bože, ne razumem. Bože, pameti mi daj malo i eto ti. Malo, tek toliko koliko će mi danas trebati. Ne da. Treba. Pa nismo svaki dan odeš u crkvu po malo Sratiš pameti. Sratiš po još. Yes, po još. Jer ako uzmeš mnogo i to može da šteti. Radiš šta? Sistem prepaid. Šta treba ne da... Mora, jel sa, tako? Sa prepaid. Prepaid, postpaid. Da, kad ti se istroši, odeš po još. Jeste. Ima tih što odu u crkvu pa naručuju, znaš. Da, da. To su ovi što im došlo skoro. Od skoro došlo im hrišćanstvo u svakodnevnicu. Dobro. Znaš. Jer mislim, pitanje je koliko da li ćemo mi sa ovoliko pameti moći da se bavimo ovim poslom. Sa ovoliko pameti? Pa da, i ovo malo nam sludeše skroz. Pa prospeš. Mi moramo da se saberemo nekako. A kako da se sabereš? Pa kad sabere. Ovi, čim ovo gledam kako ovi u Riku objašnjavaju kako sabiraju, ja se oduzmem. Pa nemoj, molim te se vraćaš na Rik viš. Pa ne znam, jel smo rekli da nećemo o tome više? Pa ti jedan napred, dva pozadi, pa čujemo, imamo gde i nekoliko... Superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. She's in some new sensations, new kicks in the candlelight. She's got new addictions for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. Mi smo vaši kanalitičari. Toliko danas o politici, ja mislim da smo dovoljno, završili. Dovoljno. Nećemo Vesti. Više da mračimo našu emisiju. Nećemo. Nećemo, nego ćemo sad sa političkog terena. Da. Nećemo na one terene ispred stadiona, to smo videli što da nije za nas, nego na terene od čega se živi. Divno. Jer evo, idu praznici, mi se radujemo. Znaš, ono, dok čuješ praznik, raduje se, nema veze. Ajde, radujemo se. Pile na žaru. Da, ono danas na žaru. Riba normalno. Normalno, danas se posti na vodi. Na vodi. A posle idemo na ono, znaš, prejedanje, što kažu. Ako lica, pa uđeš u... Odeš kod trgovca na... Znaš, kod mečke na rupu. Da. E? Da. I Krgovci. Onda, znaš, oni su našli način kako da nas privuku. Privuku? Da, to je ono, znaš, da ti stresu slamaricu do kraja. A dobro, oni su već, mi smo ušli unutra, privukli su nas, nego to ne razumem kako ne, da idemo. Oni znaju kako nama da doakaju. Ma ja vidim, mislim, te slamarice, to je kod nas baš bilo kabasto, istrišu, bre, koliko već...
Slamarica? Pa da. Kad imaš Marko, god istreseš, malo dete. To je, ipak je to banka, Slamarica je majka da. Banki. Kraljević Marko je malo dete. Malo dete. Što Srbin može sa jednom da iz Slamarice iscedi. Kakva drenovina. Pa to ne može ni jedan ništa. Marko da iscedi iz cure. I sad to su dohvatili naši trgovci, oni su to ukapirali. Šta, aha. Kaže, oni nemaju pare. Ima, imaju. Samo treba mamac da se baci. Da ih načnemo. Da ih načnemo. I znaš kako su nas oni podboli? Kako? Kažu, kupiš pola praseta i dobiješ 300 dinara. Gde to ima? Ima gde hoćeš. Pa idem ja sad doma. Čekaj. Eto, jel vidiš da si naseo na priču? Jel vidiš? Pa mesto, nisam naseo, ali što? Umesto da sedneš pa da razmisliš, ako kupiš celo prase, plate ti 600 dinara. Eto, ja, još bolja ponuda. A tri praseta da uzmem? To odmah uzima i Digitron. Nemoj samo da se konsultuješ s ovim iz Rika, jer ćeš... Neću ti opet, ali... I bit će problema, nećemo više o njima da pričamo. Da, nećemo. Znaš, i sad, znaš... Tri praseta, 1800 dinara, ja mogu da kupim još pola praseta i da mi ostane za dve ćurke. Šta će ti, ćurke? Pojma, nemam, pade mi na pamet, ali tako računam. Pa ćurke sad idu za onaj dan zahvalnosti. Aha, da. To nije naš praznik, nećemo. Mi naše ćurke nećemo da to, da uništavamo, treba će. Nego, znaš... On, to ja mislim da je to ona makropolitika ekonomska vlade, samo je na mikro. Planu. To su subvencije za kupovinu. Da, znači, to, su, ti dobiješ to je mikroplan. Subvencije ako kupiš pola praseta ili celo. Dobro. A što se ideš preko praseta? Idi preko neke druge živinke? Pa zato što su oni za prase ponudili, nema za drugo živinke. A nema. A oni te navuku na svinče, da bi ti ušao u, da bi ušao u trgovinu ali njihovu. Ali ja kažem, neće moći. A ja, ti kažeš. A ja sam, aha, imam ja neku prase, svoju ekonomiju. Imam kuću. Da. Nego ću ja kupovinom, evo ja sam izračunala, 73 komada praseta. Dobro. Ja ću moći da započnem novi život. Aha. 73 puta 73 300. Sam ja, to ti dođe negde 43.800. Da. I ti odmah biznis... Nije to mala para. Da. Novu poslastičarnicu otvori. To deluje, recimo, ovo da je na našu štetu. Ova nije. Ponuda. Nije. Jer nije, ako si ti pametan... Ovo je samo prividno. Da. Jer, znaš, ali tu opet dođeš do onog pitanja, čekaj, a šta svaki kupac, ja ono, znaš... Kao svaki kupac, naravno. Pitam se, čekaj, a šta da radim sa 73 praseta? To je problem. To treba rešiti. A da, da. Ali je da, u ekonomiji sve rešivo. Tebi se sad nagomilava holesterol? Da. Da, praseć. Jer meni za novi život treba toliko. 73 komada puta 600 dinara, to je 43.800. Taman. Mislim, ako ti mi to izračuna Branko Kockić. Ti možda napraviš izbornu kampanju s tim. I to ti je ideja za biznis. Znaš, kako nije? Samo imaš jedno pravilo, moraš da se uzdržiš od alavosti. A, znači nema tu veliki kamen temeljac ako otvaraš nekoj pogon mali sa 43. Ne. Mali kamen zakopaš i kamenčić. Možeš... Kamenčić. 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 Dobro. I onda, znaš, jer sad ne smemo mi to odmah da pojedemo. Tih 73 praseta, znaš, ne smemo. Čekaj ti, ja sve vreme mislim o tim parama što dobiješ. A ja mislim o prasićima, šta da radiš? Zamaraju prasiće. Lako je za pare. Podelit ćemo ih prijateljima, prasiće. Imaš rodbinu, imaš... Pare samo okrećemo. Znaš, u ekonomiji treba pare da ne miruju, da ih okrećemo. Lako ćemo, to znamo. Šta da radimo s param? A šta da radimo sa 73 praseta? Znači, ne smemo... Pa stavi na točak pa ih okreći ili na ražanj. Ne, to nikako. Na ražanj da ih vrtimo, da isto ko pare... Mi moramo da kupimo žive prasiće. Žive, da tražimo, može, ali i mi imamo svoje uslove. Znaš, ono, izlaziš na tender, ali ti imaš svoje uslove. Hoćemo subvenciju, ali da nam date žive primerke prasića. Aha. Znaš, i ti živi prasići... Ti njih hraniš. Da, ukraniš i kad ti prasići postanu svinje... Da. Ti možda mu kažeš svinju jednom, skloni se tamo. I ti onda njih za lepo da, lepo, to više nije malo prase i onako ljupko, presence, znaš, a kad ga ti nagojiš. Pa to bude svinja onako, znaš. I taman ti stiže od Vaskrsa do svinjokolja. Da, dobiješ 73 svinja, nekde oko 29. novembra. Da. I taman ti to, onda ti se oplodi kapital. Jeste, razumeš? Dobro, jeste. E sad, ima tu jedan problem, ali inače biznis ideja je odlična. Biznis plan. Ovo je biznis plan. Mi koji nemamo životni plan, uspeli smo da napravimo biznis plan. Da doakamo trgovcima. Aha. Aha. Si vidio ti to kako? Treba se nadati. Čovjek se nada dok je živ.
Da, odlično je ovo. Znaš, samo tu imaš taj problem kad bi teli trgovci pričekaju s plaćanjem, znaš. Da. A, trgovci? Da mi ne upadnemo u dužničko ropstvo zbog 73 praseta, znaš. E, to ne bi valjalo. Ne bi. A uopšte nisam o dužničkom ropstvu razmišljao. Da, mi bi treba njima da predložimo da mi njima platimo prasiće kad postanu svinje. I dovoljno je ovo mala para da može debelo da se zaglavi. Jer znaš kako je država? Šta, pa da. Naša država je malo čudna. Čudna. Za veliko delo, ako pokradeš milione, primetio sam, ne možeš da odeš u zatvor. Ti možeš da dobiješ alkicu, nanognicu, narukvicu. Ma, a ti ili da postaneš ugledan građanin. Ili ugledan građanin. Ovo što je 40, 50, 20, 30 hiljada minus na računu, ti možeš, ne daj Bože da se okomiš na trafiku, da nešto uzmeš lizalicu. Ne. To je teška provala krađa, ti možeš da zaglaviš zatvorčinu. Razumeš? Ni nanogica ne pomaže. Ni nanognica, ni narugvica, ti imaš ćeliju da napuniš sa svojim telom. Da. A za velika dela tu nekako svi nešto kao da ti progledaju, pa kao nije on, nemamo dokaza. A i ako imamo, to je politički pritisak. Politički pritisak. Zato što je on, ličnost. On je krenuo da se da razmišlja politički, da ne smeš mu ništa. I to nije lopovluk, to je biznis. Da. Još je... ako se dokopao nekog imuniteta. Pa onda kažu za njega nije on ukrao, on je vakcinisan. On je sposoban, da. Pa je stvorio to. Da. On nije, ne smeš, I on ima imunitet zato što je on vakcinisan protiv lopovluka. Da, bome. I kako onda on može da bude lopov ako ima imunitet? Ako ima imunitet. Ako ga je steko. To njega napadne grip, a njemu grip ništa ne može. On beži od njega, ne može grip da ga zakači uopšte. A grip njega i može da zakači, ali ovo ne može da ga zakači. O, imunitet, mislim na imunitet, kao da je vakcinisan. Kao da je vakcinisan samo. Pa to je strašno. To od gripa se vakcinišu penzioneri, nije to. Da, kad neko tamo kaže... Ovo je druga vakcina. Zaglavio u zatvor. Pa je bio vakcinisan od imuniteta? Nije. On zaglavio, nije mogao da se odbrani organizam i on zaglavio. Da imao, ne bi zaglavio, on bi prošao. On bi prošao. Ovako zaglavio, ne može proći. Voz kroz tunel. Kaže, neće proći. Neće proći ove noći. Ne može to. Nikolina. Daj malo, molim te. Ne, nismo završili. Da, to kažem, nego da li je dobar odnos prema mikrofonu, samo sam pitao. Ne. Sve u redu. Sve u redu. Moramo završiti ovu priču s prasićima, jer smo mi otišli daleko od ideje. Vidiš kako te za časta odvuku od ideje. Kako ne? A kad imaš dobru ideju, ona sama, puf. Sama od sebe se raspadne, jer nije ovde pogodno tlo za nas kao privatnike. Kao male privatnike. Evo, imamo subvenciju, sve. Znaš šta samo treba da pazimo? Šta? Treba da pazimo da nikako ne pristanemo na pola praseta. Prvo, za pola praseta dobiješ samo 300 dinara. Drugo... Pa šta radim s 300 dinara? Kupim cigara. Pa ne, ali, uzmeš pola praseta, to ima da mi se prevrće po avli, se spovodi, kako? Pa 300 dinara mogu da uzem, danas je post, mogu da uzem šara na jednog ribu da, za pola. Znam, ali nije, ne može pola praseta, znaš. Ide po avli i traži drugu polovinu. Da, polovično prase ne može da hode na dve noge. To su nam oni pripremili danas ono sa pletu, znaš, ko utrči kao, ajde ovo mi jeftinije, lakše da krenem od pola, pa ću posle da se razvijem, pa da odem na celo prase. Ne, odmah idemo na celo. Idemo na celo. Da, jer mi smo takav narod. Da, mi hoćemo sve odjednom. Mi hoćemo sve, a nikad nam ništa celo ne pripadne. Stalno ti nude nešto pola. Da, pola. E, pa nećemo više ni mi da pristajemo na pola. Da, pola plate, pola penzije, pola ovoga, pola onoga, ništa u komadu da dobiješ. Ništa u komadu da dobijem.
Može se promijenimo u dinosaurus. Evo krenim. Mi smo vaši kanalitičari. Srbi narod najstariji. Najstariji. Eto nama teme, da se vratimo malo, da pređemo na kulturu. Zašto ne? Zašto ne bismo mi malo pričali o sebi? Da li istina da smo mi, ja ne mogu da verujem da smo mi najstariji narod. Pa ja vidim da ti malo pomalo ono, nasedaš na ove priče ameba. Ma, ameba? Amebe tvrde da su one stariji od nas, mislim, ali nemaju oni, nemaju oni arheološke. A nećemo sad ići na kokoške ili jaje i ne, na ne, to, je to druga, ko je to je druga priča, prvi, to je ovaj, to ovi mi... posle nas, oni se sa tim bave. Smo ubačeni sa svemira ili kokoška i jaje i to. Mada sve je to, sve to lepo dok se mi šalimo, mada u svakoj šali ima istine. Da. Ali ovaj, znamo već šta se događalo, bili smo u jednom titoističkom sistemu. Da, da, koji da, je imao utica i ono, znaš, prste svuda, pipke pružene, pa i na naša arheološka nalazišta. Da, da, i znamo kako su nam završavali dokazi o nama. Arheološki. Nisu valjali. Da, premeštani su, pa, lažirani, znaš, pretumbavano. Ono, nepriznavani, ali, eto, dođe tako vreme da mi sad možemo, recimo, da kažemo ovako javno da imamo jedno nalazište u Pločniku. Pločniku? Da. To je Toplica nedaleko od Prokuplja. Toplica. To je, inače, na tom nalazištu se dugo radi. Da, da. Ali evo, otkriveno koliko je... Koliko dugo? Jednom... Pa ja mislim da je to otvoreno nalazište čak 60. i 70. godina prošlog veka. Ali znaš, jedan su... zatrpa, drugi otrpa. Jedan već šest otkrije... decenija već. Ma da, jedan otkrije, drugi sakrije. Znaš, kako šta, sad vi tu Srbi narod najstariji skloni, to nije tačno. Oni su čak sve nalazišta neka jako značajna. Imali su odgovor zašto se tu pojavilo to, zato što se to slivalo... kao staložilo se u nalazište, pa je onda to kao nije iz tog vremena, mislim, znaš, kad neko... A hoće... da su našli zlato, bilo bi, zlato bi dobilo taložilo, novice. Ne bi se taložilo. Ne bi se taložilo. Nego ovo i srebro, i plemeniti metali plemeniti, i tako. Da. Znači, nekad davno, oko 5.500 godina, pre nove ere, ja ne znam, ja se ne sećam. Paleo... To je neolit. Neolit? Neolit još. Neolit. Ne. Naša kultura se svrstavala u najnaprednije praistorijske kulture u svetu. Kad kažem naša, mislim na kulturu ovog podneblja. Da. Ne bi ja sad ulazila u te teorije da li smo mi išli pa došli ili smo ovde, odavde o, nikli. Odavde 5.500 godina. Ovde koliko sve... 5.500? 5.500 godina pre nove. Ja se ničeg ne sećam. Ja se sećam. Kao da je juče bilo. Ali ne sećaš se... toga, dobro, a neolita ne sam, se ne sećam. Ja do pre 4000 godina se sećam, ali pre 5000 godina. A se sećaš zadnjih 50 godina. Sve što je ovde došlo, to je i otišlo. Kako ne? Ostalo je samo ovde što je ovde stvoreno. Mi smo tranzitno mesto. Da, samo su Srbi konstanta ovde. Da, da. Ako da, nemoj da. Mi više pričati kakvi Sloveni, dolazak Slovena odavde, onamo, ja. Znaš, mislim, nije to to. Pa su kao pametni ostali, a ovi drugi produžili dalje ka zapadu, da. U Evropsku uniju. Da i oni budu i tako pametni, smo mi pa da Srbi uvozimo nastavi. Mozak onda ovde kao... Da, sad mi izvozimo e. mozgove. Da, da, da. Da, da ne pričam. A uvozimo paradajz iz Albanije. Da. A tako onaj, to bude kad izvoziš mozgove. Onaj sa genetskom modifikacijom da, unutra ono, da, dobiješ jabuk. I krastavace i dobiješ bananu ja, a biraš možeš voć, i jagodu. Biraš vačku, to će što da bude nabiranje. Znači. Jedva čekam te lubenice, majke mi, da bi kupim jednu lubenicu, unutra dobijem i kilo brašna i kilo ulja, i to bi najviše zejtin, volao. Zejtin, majke, da. Zejtin. Da. I sad, znaš, na tom nalazištu, šta je zanimljeno, da. Je pronađeno 40 bakarnih predmeta. Sad zamisli, iz tog vremena bakarni 5,5 predmeti. 5.500 godina stara. Da. Tako da je to jedno najznačajnijih praistorijskih lokaliteta u Evropi. Ne mogu da verujem. I sad će da neko nema. Da mi kaže da je Amerikanac tu došao da topi bakar. Pa te će Amerikanac 5.500 godina nisu znali. Amerikanac tad nije znao šta je to bakar. Kakav Amerikanac? Amerika nije postao. Amerikanac tad nije znao šta je to Amerikanac. No, Amerikanac nije bio Amerikanac, jer nije mogo da bude Amerikanac. Bio je ili Englez, ili Francuz, ili Italijan. Tad su Amerikanci čekali da Srbi naprave čučavce prvo. A čučavac, znaš šta je. Čučavac, čučavac je najstariji. To je ono ispred škole sad što ima, pa sad više neće e, pa, biti ispred škole nego u školi. Eto ti teorija zavere koja će biti istinita. Mi to moramo da otkrijemo zbog čega se to radi.
Zašto naš premijer uništava čučavce? Zato što to Amerikancima čučavci bodu oči. Da. Jer znaš onu teoriju da je svaki čučavac srpski stariji od Amerike. Da, i on kaže, da. Ne, taj arheološki naziv hoću da mi uništiš. Da, više nema, i mora da bude u okviru... I toalete na dugme, na da, senzore, da, kakvi da. Vaši čučavci. I u okviru zgrade, školske zgrade. Da, što znam da, da, se, da ne bude u dvorištu. Akcija po školama. Da, jer, znaš, kad je u zgradi, onda se ne vidi iz satelita, ne. Iz avaksa. I onda ne bode oči Amerikanci. Pa de, otkud on zna iz satelita da li je tu toalet da, da. Ili je kabinet za nastavu? Ma zna on sve nego, znaš. Ali ne bode oči. Ne bode oči onda. Znaš ti kako je, on ima, on doživi psihičku bol i da, gore da, u satelitu da. Kad gleda dole preko da, satelita da. Iz odozdo, on iz odozdo gore gleda dole i vidi kako mu bode oči srpski čučavac. Znači on može iz satelita da vidi tačno gde je ma, kabinet za fiziku, kabinet za hemiju, gde je lakmus papir, gde nije. Gde nije, sve on vidi. Sve može da vidi. Sve dalje na plavo ili na crveno otišao lakmus, sve on to vidi. Ili toalet, ili da, sve, nema veze. Sve, nema veze. I zato mi imamo problema sa tim našim, naš rezultatima tih arheoloških iskopina, ne mislim na ove sad rezultate o svojim rezultatima, nemamo problema, to je rešeno, sve je prebrojeno. Završimo emisiju sa brojanjem, normalno, da. Ali ne tim rezultatima. Da. E sad, znaš, oni su, kažu da je neprocenljiva vrednost ovih otkrića, aha. Jer predstavlja direktan dokaz o postojanju metalurgije u okviru vinčanske kulture. Eto još jedna provokacija. Čuj ovo, vinčanska kultura, vinčansko pismo. Koja je geneza te reči vinčanske? Da. Zašto to nije srpska kultura, srpsko pismo? Da, znaš? Da. Zašto se sve razvija u pravcu vinčansko, a ne... U pravcu nesrpsko. Nesrpsko, da. Evo da. Recimo Egipat, ima egipatsku kulturu. Da. I nije, ona je egipatska kultura. Da, nisu nazvali nilska kultura da, po da, Nilu, da, nego, da, znaš, da. A samo kod nas da ne bude srpsko, pa nek se zove da, kako god. A naša teritorija, provereno, naše podneblje, naši sve. Ljudi, naš naši materijal, ljudi. Naš kapital, naš bakar. Da. Jer zamisli ti, oni su u pločniku tokom istraživanja su bili pronađeni čak bakarni predmeti, kao i rude. Normalno je, oko tih arheoloških istraživanja postoje rude azurita i malahita, to su one koje su neophodne, da se, one se tope na 700 stepeni Celzijusovih. U pet to vreme, i po u neolit, hiljade godina. U neolit. Pazi. Da. Da bi znači, se dobio postojali bakar. Su peći sa topljenje. Imali su peći. Da. I sad, oni su... Pitamo se da li je to bila neka civilizacija koja je bila možda iza nas. Pa kad se uporedi sa onim, pošto oni tad nisu imali kompjutere, nisu mogli da izguglaju kako sad da istopim azurit i malahit. Da, razumeš? Da, oni to nisu mogli, morali su sami da smisle. A šta mi sami smislimo? Mi ne možemo sami da smislimo za koga ćemo da glasamo. Da. Pa naravno da su bili iznad nas. Nama treba pomoć sa strane. Zato oni bodu oči. A to je period neolita. Neolita, da. A šta bi bilo da je kreda? Da je kreda, to bi Čeda... ja mislim, Čeda bi se pobrinuo za tu kredu. Šta ti mislim, stvarno, zamisli neolit. I sad oni su našli, zamisli, eto, još od Titovog vremena se ovo se tumači, ovi rezultati, da. Se tumače kao slučajnim ukopavanjem. Zamisli, kao bakar se slučajno ukopao baš tu. Kao da to ne može da se pa proveri. Pa nije to vojnik da se ukopa u rov, mislim, nego pa to je ne, bakar, stvarno, to je ono, znaš. Mislim, evo onda su došli, onda su ovi naši, ima tu ovi naših zadrtih Srba, znaš, kad to uhvati arheološko nalazište. To je postistoističko vreme. Da duše, postistoističko vreme, ali mi zadrti Srbi, malo nas je, ali smo uporni. Kad mi uhvatimo da kopamo, ma to na arheološko nalazište propeva. Pa ne znam kako je tu sve, otko, mi kad krenemo da kopati, mi toma na zlato, na bakar, pa bakar, bronza i to je... Jer mi smo kopali, to su predmeti, dok bakar. Im nismo dokazali da u tom pločniku ne postoje samo ono kućice, predmeti od bakra, keramike, igračkice i tako to, jer, nego postoje i peći. Peći? Peći za topljenje bakra. Malo pre pričao smo o pećima, vidiš. Da.
Znači, i peći, znači, da, to je 700, 800, i to, to menja sva, 700 to menja sva ovaj dosadašnja saznanja o tome kad se, gde se, kako se topio bakar, ko je prvi počeo, negde, vraća se taj period za oko pola milenijuma, ranije pola. Nego što se je mislilo. Aha, 500.000 godine, oči, pa da. Ne. To je u stvari najstariji metalurški, a samim tim industrijski centar pronađen u svetu. A, da, da, da. I sad mesto mi svi o tome da pričamo, to da slavimo, to da gledamo na dnevniku, da ne pričam bolje, da ne pričam šta gledamo, ali eto, ovo je za mene vest sa kojom smo mi smo se ogrešili, sa ovim smo trebali da krenemo. Da, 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 da. Pa da, ispočetka da krenemo emisiju, da krenemo od toga. I trebalo je s tima, jer mi smo lepo rekli, nećemo danas o Riku, ali moramo. Da, morali smo. I mi smo, imamo opravdanje. Mi danas, sutra, danas, za istoriju, sutra. Mi smo se oprali. Pa, što nismo od ovog krenuli. Jer zamisli, evo sad oni pokušavaju ponovo da naprave to naselje. To je blizu nekog puta tamo, aha, onog sa rupama, znaš, koridora. Da, da. Tako da može ljudi da svrate, mogu da svrate, da pogledaju kako su izgledale kuće. Kako je to... Koliko ima to puta kako smo, koji nije uređen i koji ima rupa? Pa ima celog puta. Koliko ima puta? Ima li tri puta? Nema ni jednog puta. Par kilometara? Ima. Pa daj da asfaltiramo to. To treba da se asfaltira do tamo, prilaz. Pa i treba bi da se asfaltira. Ako se neko seti, seti se. Do takvih nalaziš. Ako ne, ima po blatu, po blatu ćemo da buljati. Treba prvo asfaltirati put. Po blatu ćemo buljati da to vidimo. Jer vredi pogledati. Da, da, da. Evo, svako ko bude tu prolazio, neka srati, neka pogleda. Arheolozi su lepo napravili da se vidi kako smo mi nekad bili dostojanstveni, pametni, mudri. Imali smo lepe kuće. I da je to bila civilizacija. Iako je 5.500 godina pre nove ere. To je bila civilizacija koja je volela. Oni su našli dokaze da su oni voleli svoju decu pre onako baš lepo. Imali su igračke od keramike, gline za decu. Pa ja mislim da su oni nekako i drugačije. To nije neki dug period. 5.500 godina pre nove ere, to je bilo prekjuče. To kad nemaš stalno izbore. Ali vidiš, oni su znali da se druže, mi se sad tako ne družimo. Ne, ne. O, to kad nemaš izbore, znaš, nama izbori malo, malo, pa nam zaustave vreme. Da, da. A kod njih je brzo teklo to vreme. Ali šta je zanimljivo? U tim naseljima oni su imali posebno naselja za stanovanje, a posebno su imali delove gde su topili bakar. Oni su imali industrijske zone. U ono vreme, bukvalno to su industrijske zone, kad ti posebno ovde radim, ovde gradim, razumeš? Da, da, imali ovde su živim, limce, ovde radim. Sve živo su imali. Su ove, te topionice, to su ogromne peći sa... Pa to je baš bila civilizacija. Od gline, sa nekim rupama koje su dovodile vazduh da bi se napravila ta temperatura, to je stvarno moralo neko da pametan osmisli. Znači oni su imali tad, pre 5.500... Imali su ovo što sad ima železara. Bolju industriju... Bolju industriju nego Smederevo. Nego sad mi, cela Srbija, osim da, Smederava, da, koja je jedino ostala. A znači mi od industrije sad ne imamo ništa, od privrede. Znači ništa nemamo, a oni su pre 5.500 godina nešto imali. Imamo nešto, samo nije naša, dobro. A nema veze, naše, vaše, to važno je da je kod nas. Važno je da tamo robujemo. Da, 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 nemoj to, pa kakve veze ima? Pa da, to, sve što je kod nas, to je naše. Samo e, imamo što... naše, kako ne, nije pekare. Viš na svakom ćošku imaš pekaru, kladionicu, to sve naše. Naše. Kladionica, da. Kladionica, apoteke, banka. Apoteke. Apoteke, sve apoteka to naše. Ima sve više. Možda kupiš kiflu sad. Možeš. Kako imamo pekarstvo razvijeno? Ne znam razvijeno. Samo šta ti daju ako kupiš kiflu, da ti daju bar tri dinara. Ako kupiš, dobiješ i jogurt. Ako platiš. Pa ako kupiš. Ako platiš normalno. Da, ako, se pod... da, ako platiš, pa to je onda default. Onda po defaultu, nemoj tako. Jo, morat ćemo naći srpsku reč za to po defaultu. Podrazumeva se. Nije, nije, mora da bude... Default je kad se podrazumeva. A šta se kod nas se ništa ne podrazumeva, znači ta reč kod nas ne postoji. Po defaultu. Ja ne, po zatrčavanju, to kad se zatrčiš... Ajde za drugu emisiju da nađemo po defaultu. Neću ja sa ovde strane reči da koristim, ovo default, molim, evo ako se neko pa imamo seti, pravo po da nađemo neku lepu reč za po defaultu. Dobro. Šta je zanimljivo još? A za naše slušalice će biti jako zanimljivo ako kažemo da je u doba Neolita da. U tim
zajednicama jako velika pažnja i na modu se poklanja. Modu? Da, znaš kako su izgledale devojke? Šta je bio modni krik? Pa ja mislim da bi ove sad devojke, one zamišljaju te svoje da. Pretkinje, umotane u neke krpe tamo. Da. Međutim, to je bilo moderno, čak da. I za današnje vreme. Nemoj. Znaš šta kažu arheolozi? Oni su nosile su kratke suknje. Da. Znači, dekoltirane bluze. Da. Imale su čak i tetovaže na licu. Tetovaže? Da, i to je dokazano. A išle su golog stomaka, imale su piercing. Piercing. Pa sad ti vidi, mislim, deči. A donje rublje, kako je bilo? To ne znamo. To, dotle nisu došli arheolozi. Dobro, dobro. Dobro, normalno da smo krenuli pred kraj emisije sa malo golišovim temama, imamo pravo normalno da upotrebimo. Znači, pravo. Moda mislim, je bila... Mislim, ja ne znam, ako nas zbog ovog na visini, opet... Ja? Ja mislim, ako nas zbog ovog opet ne bombarduju ovi što su zavidni... Da. Da li mi ovo da iznosim u javnost, Petrući, ili da li da se hvalimo? Jer mi, znaš, mi Srbi kad se hvalimo, odmah nas nešto klepi. Pa neće da nas klepi šta. Jesmo se hvalili da niko ne sme da nas bije. Jesmo se hvalili. 17, molim? Jesmo se hvalili da niko ne sme da nas bije. Pa, hvalili. I sad se hvalimo sa ovim kulturama, vinčanskim, da. Srpskim kulturama. 17 godina od bombarda neće ko da nas bombarduje, bre. Mi smo sad zaštićeni. Znaš kako nas... Mi smo... Samo mi se dopalo ovo. Evo za kraj, ajde da pozdravimo Miću, koji nam javlja se. Miću, šta kaže, kaže Mića? Pozdrav, dragi moji kanalitičari. Evo, čitam da je Rik, koji još nije riknuo, izbacio koaliciju 10 dveri ispod 5%. Falio im je 0,01. Zašto se ti ne iznenađuješ? Pa iznenađujem se zato što sam ovo čuo. 0,01. Ti ja delujem uopšte znači, neiznenađena. Ovo je deseti, ovo je stoti. Iza zareza 0,01 je stoti. Znaš ti, to je veliko. Mene samo to vidiš interesuje kako, koliko je to glasača. Ali predsjednik Rika je rekao, ne želim da se bavim ni navlačenjem, ni spuštanjem. Opa. Već da utvrdim rezultate glasanja. Rekao je Đurđević. Zanimljivo zna Đurđević da se sa tim navlačenjem, spuštanjem svima bavi lično premijer Vučić. A da, progutao sam jednu reč iz teksta, navlačenjem, spuštanjem, cezus, a dosta nam je malo. Aha, cenzusa, dosta nam je malo. Ovo sad dosta nam je malo. Da, ja mislim da je ovo dobra opaska, kako se zvaše? Mića. Mića. Mića nam je to objasnio, bravo. Mi se nismo iznenadili, ne, izvinjavamo ne, smo, se, ako smo je trebalo. U toku, ne, mi smo u toku. I ja sam čuo da je 4,99, to je prevedeno u 0,01. Da je ispod cenzusa i da je to... Ali vidjet ćemo mi. Minorno i vidjet ćemo šta će se dogoditi u par dana. Jel kažu da još malo listića nije pregledano, iako su trebali zvanični rezultati da budu sinoć u 20 sati. Ali eto, prolongirali su... A bili su zvanični u 2. Da, bili su zvanični u 2. Jutro su 2, a vidjet ćemo da li su to baš zvanični ili će da dođu još zvanični. Pa imat ćemo sigurno novih informacija do ponedeljka, utorka, pa se čujemo. Do novih izbora, tamo utorak, sredu. A ja mislim da je u četvrtak novi izbori. A u četvrtak izbori, će biti novi... Ili u sredu, ne, neću... Ne, sad. Mora da budu vikendom, u nedelju će biti. Neće biti. A sad je u nedelju, ja 1. maj i Vaskrs. Ne može, pa će biti posle. Tako da neće pa biti sigurno vikend. Koliko sam ja čuo, neće biti a ne, vikend. Pa ti pričaš o drugom krugu, ja pričam o sledećim izborima. A sledeći izbori pa tek za... Ajde, molim te, pa neće biti... A mi ćemo se dogovoriti. Možda tek za pola meseca, mesec dana novi, ako budu... Poštovani slušaoci, Petrući, ja odosmo da usaglasimo mišljenja. Da usaglasimo mišljenja, nemojte nam sad ništa verovati, ništa jer mi usaglašavamo mišljenja. Ovo je bilo spontano. Mi sad većamo, već. Prijatno i do slušanja. Prijatno i do slušanja. snaganaroda.net Radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine. Slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra,
ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. Jedan, dva, tri, četiri, pet, da me vidi ceo svet. Kolo kako igram ja, da se presetim. Evo nas narode. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. Kanalitičari. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaga naroda.net. Radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva.